Izrael, jedno od najlepših zemalja kontrasta. Od pustinje do bogatog rastinja, verskog fanatizma i potpunog liberalizma, ova zemlja će ostaviti jak utisak na vas. Izrael je baš kao i hrana koja se tamo konzumira, spoj čitavog sveta, svih običaja i ukusa. Spoj mediteranskih začina i srednjoevropskih jela. Izrael kao vodeća država u proizvodnji urmi prebogata je plantažama palmi, a osim ovoga blaga ima i veliku proizvodnju povrća, začinskog bilja kao i vinove loze. Najčešći razlog zašto turisti pomišljaju na Izrael jeste duhovne prirode, odlazak na Hristov grob. Godišnje preko 3,5 miliona turista prošeta kroz najvredniji i najbolniji grad na svetu. Najviše je Amerikanaca i Rusa, a svima je cilj da pognuti sa krstom od maslinovog drveta u rukama uđu u crkvu raspeća Hrista i Golgote. I Gecemanski vrtovi, Maslinova gora, Davidov grob, zid plača i ulica suza kojim je poslednji put prošao Isus, vrve od turista. Srpski turisti obavezno idu do prostorije gde se održala poslednja večera, koji je od turske vlasti kupio Sveti Sava i poklonio crkvi. Ono što je važno za vaš obilazak su sledeće znamenitosti: Hristov grob, prostorija gde je održana tajna večera, pećina gde su nađeni kumranski rukopisi. Možete se takođe popeti i na Masadu, obići rimski grad Cezareja i posetiti Bahajske vrtove u Haifi. Ukoliko ne uradite sledeće stvari, kao da niste ni bili u Izraelu. Naravno, trebali biste isprobati plivanje u Mrtvom moru, ići na džip turu po Sodomi i probati vino u Galileji. Kada sve ovo isprobate, onda možete sa sigurnošću reći da ste pravi turista koji je zaista upoznao Izrael.